1, 2, 3, prvo to! Čuveni Jugo 55, glavna atrakcija Evropskog prvenstva u futbolu 2024. odlazi u Bor. Bojan Jovanović je dao najvišu ponudu od 1.810.000 dinara na humanitarnoj licitaciji i tako postao novi vlasnik popularnog vozila. Bojane, čestitam u zdravlju da ga vozite i boljim da zamenite. Mnogi su želeli Juga i borili su se junački za njega. Malo je nedostajalo da ga zajedničkim snagama kupe youtuber Baka Prase i gospođa u belom, ali ključevi Juga su otišli u ruke gospodinu iz Bora. Čuveni trojac, Mladen, Nemanja i Marko je također učestvovao na aukciji. Pred početak nadmetanja momci su bili optimistični. Mi se borimo za Juga do kraja, ne bi ga dali, ali eto, ima tu par ljudi koji su stvarno ozbiljni da ga kupe. Mi ćemo se boriti do kraja, pa vidjet ćemo šta će bude. Veliko interesovanje vladalo je za humanitarnu žurku za naše heroje, što je i potvrđeno sinoć. Od donacija i licitacije prikupljeno je 6 miliona dinara za prevremeno rođenu decu. Mi i dalje ne možemo da se odagnemo utisku pozitivnom i prelepom da se ovoliko ljudi odazvalo humanitarnoj akciji, žurci za naše heroje. Nismo bili spremni za ovoliko ljudi, moram da kažem. I evo, javno se izvinjavam onima koji nisu dobili svoju uslugu kako treba. Iako smo se trudili da sve bude kako treba, ali ovo je jedna od najuspešnijih akcija humanitarnih koje je Vrnjačka Banja ikada doživela. To sa sigurnošću mogu da tvrdim. Osim mnogobrojnih Vrnčana, gostiju poznatih ličnosti, privrednika, ljudi dobre volje, na humanitarnoj žurci je bila i beba prevremeno rođena u 24. nedelji. Danas na Akvaparku Raj nas je posetila porodica rodom iz Ćuprije koji žive u Švedskoj, koji su roditelji, kad smo im rekli da večeras imamo događaj humanitarni za neonatologiju, oni su nam rekli, vi upravo gledate u bebu koja je prevremeno rođena, nažalost, blizanci su bili, jedno dete nije preživelo, drugo jeste, i oni su večeras sa nama, ostali su i da noći u Vrnjačkoj Banji i da podrže akciju. Ovo je stvarno neverovatno šta smo uradili do sada. Skupilo se i puno novca i svi su nas podržali. Nismo se nadali tome, nismo uopšte se nadali ničemu i na kraju je ispalo stvarno prelepo. Pojedine preduzeće i pojedinci nisu prisustvovali žurci, ali su se odazvali i donirali novac kao što su specijalna bolnica Merkur, Love Fest i drugi. Organizatori su čekali i odaziv fudbalera koji je izostao. Fudbaleri se nisu odazvali, jedino se oni nisu odazvali, ne znam zbog čega, nije ni bitno, ali eto, nije ni bitno. Mi smo napravili za nas onako nešto da bude prelepo i da bude... Muzički program na humanitarnoj žurci za naše heroje otvorio je Ivan Live Band. Nakon njega scena je pripala Jaylee. Kažem, nam je stvarno čast što sam dobila poziv da budem dio ovakve priče i uvijek ću onako punog srca i raširenih ruku da podržim inicijativu svaku poput ove i drago mi je da sam tu danas i jedva čekam da stanem pred publiku i da se svi onako lijepo zabavimo i naravno najbitnija stvar na kraju dana da pomognemo i da ispunimo taj cilj. Jaylee je čest gost Vrnjačke Banje, a kakvi su njeni utisci o Banskoj Kraljici i akvaparku Raj? Volim Vrnjačku Banju i uvijek mi nekako kao mala oaza i volim da dođem čak i ranije, da se malo odmorim, tu imam divne prijatelje, tako da stvarno sve onako na nivou. Za ljubav i sad, za ljubav i nove sve žrtve već.
Vesela družina je na akvaparku Raj uživala do ponoći. Na humanitarnoj žurci za naše heroje održano je na akvaparku Raj prikupljeno je 6 miliona dinara od donacije i licitacije. Celokupan iznos biće uplaćen Institutu za neonatologiju u Beogradu.